idemo! Pazi! Oh-oh! Aj sad! Dok sam razredan, sad pokazat ću ti sve što znam! Sa Alibabom ekipa četresnjih i moje tim bandita osrednjih. Gospodar srećan si, imaš magiju! Poslušam svaku tvoju komandu! Ti imaš snagu sad u ćošku svom, teška municija spremna je! Pa udarac, haja! I tad, samo protrljaj tu lampu kad... I ja ću reći, mister, zoveš se svejedno šta biste želeli. Vašu poručbinu da nažvrljam, vakvog duga nećeš imati. Život restoran je, a ja ću služiti. Šapni mi sa šta god da poželiš ti. Vakvog duga nećeš imati. A usluga naš ponos. Ti si šef, moj šah i kralj. Kad želiš has, ja tvoj sam spasiš. Je ti slatka mala bakalava. Izvoli stvari šek, sad izaberi ti. Raspoložen da pomažem. Vakvog druga nećeš imati. Oh! Mali kita, aj sad. Mali kita, oh! Tako može to? Dako ovo zna, dako umeš to, trik što radim ja, tako može! Oh. Oh. Duh iz lampe, sad sam plan, volim bez kukle, zbata repure bez. Oh. Šta blendeš, mali šat, tu sam da uslišim ti molitve. Ja sam ti stopostotno uspešan, duh je zadužen za poslove. Osveti potrebu da, da poslušam šta želiš ti, sada moram znati to. Tvoja je lista 4 metra, znam, lampu protrljaj u tom je što. Mister! Aladin! Da, daj želju 2 ili 3. Samo zapovedaj, izvoljevaj. Vakvog druga nećeš ti, nećeš imati. Vakvog druga nećeš ti, nećeš imati. Vakvog druga, druga nećeš, nećeš nikad, nikad ima. Ima. Vakvog druga nećeš imati.